Super Boys di Pegart Studio. Kako god hoćeš, moraš da se oslobodiš toga. Znam. Ali znaš kako se to radi? Samo pevanjem. To da. Tako je, samo nastavi. Ima tu dosta elemenata gde bi ti mogla da budeš dobra, ali samo rad. Ako želiš da se baviš ovim poslom, samo rad. Samo rad. Samo pevanje. Želim ti svu sreću. Hvala vam puno. Jelena, evo da se naslonim na Anin komentar, bilo je dosta treme, bilo je dosta falša. Vežbajte što više i trudite se da budete što sigurniji u sebe jer se to na sceni sve vidi. Znam. Eto, hoću. Kratko i jasno, to je to. Ja ću ti reći jednu stvar, budi samo koncentrisana na to što radiš. Trema je manje više prisutna kod svih ljudi. Imaj koncentraciju. Kada uđeš u pesmu, budi do kraja u pesmi, bez obzira da li imaš tremu ili nemaš. Okej. Okej, hvala. Srećno. Hvala.